U jednoj velikoj konsultaciji sa mnogim ljudima iz raznih oblasti. Pa tako nastane i plan razvoja grada, i prostorni plan, i plan kapitalnih investicija. Dakle, to je treći dokument. Mi smo sada od svih institucija, od svih javnih preduzeća, od svih ustanova kulture, od svih škola tražili da nam dostave plan kapitalnih investicija za naredni period, četvorogodišnji. Bravo. Šta imamo od projekata, šta od tih projekata imamo na nivou idejnog projekta, šta na nivou glavnog projekta, šta od projekta ima građevinsku dozvolu, koliko nam para treba za realizaciju tog projekta, šta bi da projektujemo, da li su rešeni imovinski odnosi. Dakle, svaka, rekao sam, svaka institucija, svaka škola, svaka ustanova kulture, svako javno preduzeće, pa su nam tako, na primjer, da ih ne nabrajam, u, ne znam, pedagoškoj akademiji rekli da im je ideja da radimo tu kod crkve i kod stare one zgrade jedan internacionalni vrtić. Odlična stvar. Ili ima projektna, dokumentacija? Nema. Naša direkcija će raditi projektnu dokumentaciju. To je jedan primer. Drugi primer, ne znam, iz vodovoda su nam rekli da je plan da preuzmemo... Evo ja imam pitanje, sad ću vam pomogati. Preuzmemo vodovod za staničenje. Ne znam, iz javnog preuzeća deponija su nam već rekli, to znamo, ali napisali su oni da nam postoji projekat za izgradnju kompostane i tako dalje i tako dalje. Iz direkcije koje ulice treba da asfaltiramo, iz neke škole šta im fali, na primjer u ekonomskoj školi fali prostorija za edukaciju konobara i kuvara i tako dalje i tako dalje. Dakle, iz svih tih projekata koji su stigli u plan kapitalne investicije, mi ćemo da ih razvrstamo šta imamo građevinsku dozvolu, koliko košta, šta nemamo građevinsku dozvolu, šta je problem, da li nemamo projektnu dokumentaciju ili nemamo imovinske pravne odnose i krenut ćemo da to rešavamo. Da sad, mislim, ne nabravimo dalje. Ok, nemojte. Još jedno, iz muzičke škole su nam se upozorili da će možda MUP da kupi taj prostor gde oni funkcionišu, pa da vidimo šta je sa starom školom Vuka Karadžića. Iz odeljenja koje prati moj pomoćnik su nam rekli kroz taj plan kapitalnih investicija da je na nivou projektne dokumentacije dogovoreno da nam Zavod za zaštitu spomenika kulture projektuje Belu mačku i rekonstrukciju pijace. Dakle, sve su to neki projekti za budućnost. Da li je ta budućnost 2021. ili 2023. četvrta, peta, projektujemo dom za stare i tako dalje i tako dalje.